Dragi gledaoci, ovo je glavna ulica Sofije, Pirotska. Vidite koliko ljudi šetaju. Znači, ovdje u Sofiji je mnogo lepo, da vam kažem. Posjetite obavezno Sofiju. Vidite vi kakvi su ovo skateboardovima, koliko je ovo lepo. Baš lep grad, lepo ovo da vidite, puno ljudi šetaju, lepo je vreme da vam kažem i vidjet ćemo još mnogo što u ovom gradu. Vidite kako Bugari ne ignorišu prolaznike koji sakupljaju potpise. Znači, baš fini ljudi, nemojte da imate predrasudi, ovo su odlični ljudi, baš komunikativni, imao sam baš dosta lepih iskustava. Znači, nemojte da verujete ono priče gdje vam pričaju da su to lopovi, da su to bezobrazni ljudi, to su baš fini ljudi. Ja sam imao sjajno iskustvo, baš sa svima možete da porazgovarate lepo i to bi bilo to, dragi gledaoci. Da vam kažem, ljudi uopšte nisu za džabu u Evropskoj uniji, svako je zahvalan vama i svako hoće da vam pruži neku uslugu i da vam pomogne. Znači, niko meni ne brani da snimam, evo vidite kako imate slobodu, niko vas niti gađa, niti popreko gleda, sve je znači spontano i lepo. Šta da vam kažem, welcome to Sofia. Evo, bugarske narodne nošnje, da vam i ovo predstavimo. Evo, niko nam ne zamera, snimamo, a možda bi nam i pre u našoj državi zamerili. Ne znam, odlično, baš fina atmosfera. Zanimljive reklame, šta kažete? Evo, dragi gledaoci, idemo jednom ulicom gdje nema gužve. U Niš ti dođeš, znači glavna ulica pa nema gužve. Ovdje retko kad možda nađeš neku ulicu da nije gužve. Evo, ova neka sporedna ulica, baš je lepa arhitektura, baš je lepo uređen grad. Dragi gledaoci, to bi bilo to za ovaj video, javit ćemo se u nekom sljedećem. Da ne budu predugački, veliki pozdrav. Sve najlepše.